imamo ovaj povećanje za negde 800 lica od kraja decembra do kraja januara sada. I to je potpuno očekivani trend, s obzirom da je građevinska sezona prestala, da se infrastrukturni radovi, putne infrastrukture i tako dalje takođe na neki način obustavljeni. Mi smo uradili takođe selekciju lica koja su bila privremeno nesposobna, sprečena za rad, kojih je bilo na području okruga negde oko 1600-1700. Sa svima je ponovo obavljen razgovor i praktično iz pasive smo mi sada aktivirali još 500 novih lica koje su aktivni tražioci posla. Zbog toga, od negde 9.000-9.100-200, koliko smo imali tamo negde oktobra meseca, novembra, sada je broj nezaposlenih aktivnih lica oko 10.000. U Pirotu? U Pirotu je 5.500. Najveća i najteža situacija je u Beloj Palanci, dole je loša kvalifikacijona struktura jako i dole je sada skoro oko 2000 nezaposlenih lica. Mnogi ljudi su bili angažovani na infrastrukturnim radovima. Sad su izgubili posao, tu ćemo da vidimo, nadamo se novim nekim investicijama kako bi mogli da dodatno uposlimo mnogo lica. Što se tiče Dimitrova, tu je otprilike ista cifra, oko 1170. I Babušnica je oko 1360 i tu imamo neki blagi porast.